je na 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 na. Gospođo Marđipur, mislim da će ovo biti najbolji školski vašar do sada. Sally Bollywood? Sally, pažljivo me saslušaj. Smrdljiva bomba je postavljena među šatrama i eksplodirat će za 10 minuta. Gospodine McAdam, jeste li vidjeli Duvija? O ne, ludi bombaš je već napao. Šta? Ne, samo predstavljam filmske specijalne efekte. Hoćeš da probaš trik s mačem kroz glavu? Ne, hvala, ali mi hitno treba Duvi. Mislim da je kod šatre gde oslikava lice. Želi da pobedi na takmičenju kostima. Stvarno? U šta se Duvi maskirao? Duvi, trenutak je dramatičan. Neću dugo, Sally. Lice svakog klovna treba da bude jedinstveno, posebno. Ej! Prestani da brineš, jednostavno je, zar ne? Stvarno sam želeo da pobedim na takmičenju. Treba da pričekaš, smrdljiva bomba će da eksplodira za 9 minuta. Treba da je nađemo pre nego što sve usmrdi. Zašto ne kažemo direktoru? Moći će sve da evakuiše. Nastala bi panika, a to bi bio kraj vašara. Treba da nađemo bombu i razmontiramo je, a da drugi ne saznaju. Imaš neki trag? Mislila sam da nađeš odakle je poziv upućen nekom od svojih stvarčica. Kakve stvarčice? Ja sam danas klovn Dudu, ne detektiv Duvi. Čekaj, stigla je poruka. Zaludno je tražiti bombu, to vam je kao da igrate puku sreću. Taj bombaš nas začikava. Govori nam da nema nikakvih tragova. Ne, čekaj, puka sreća je u jednoj od šatri. Možda nam bombaš pokazuje da je smrdljiva bomba tamo. Slobodno priđite, okušajte sreću s pukom srećom. Svako izvlačenje donosi iznenađenje. O ne, kako da na vreme priđemo bubnju? Deco, pogledajte, evo klovna Dudua koji će da izvede nešto za vas. Šta? Hajde, Za 10 pokušaja, molim. To nije smešno, to me plaši. Bomba nije tamo. Pa šta ćemo sad? Standardna SBI procedura. Istraživat ćemo, ispitivat ćemo. Ima li naokolo sumnjivih tipova? Većina ove dece. Svi će učestvovati u takmičenju kostima gde sam nameravao da pobedim. Odustani, Duvi. Imamo 7 minuta da nađemo smrdljivu bombu i zato ćemo da se razdvojimo i potražimo nešto sumnjivo. Šta ako se radi o 3 bombaša? Ej, vas troje! O, to je klub čuvara. Isprva vas nisam prepoznao. Odlični kostimi. Sigurno ćete da pobedite na takmičenju kostima. Ako ove godine ne budu tražili najboljeg mahnitog klovna. Kako takmičenje kostima? Obukli smo se za aukciju akcionih figura čuvara. Naš omiljeni strip je upravo snimljen kao film, a zbirka akcionih figura je poklonjena školi za aukciju. Da li ste možda vidjeli nekog sumnjivog da se mota okolo? Ne. Gledali smo samo u akcione figure. Treba da pobedimo na toj aukciji. Radi se o ograničenom izdanju. Nemoguće ga je naći igde drugde. Devojke, da li ste vidjele nešto sumnjivo? Da, videle smo. Liz nosi pogrešnu senku za oči. Sindine čarape ne odgovaraju njenom šalu. A Nirmala nosi suknju koja je odavno zastarela. Mnogo vam hvala, devojke. Nemam tragove, a ti? Ni ja, vreme nam ističe. Još samo 6 minuta. Još jedna poruka. Odustanite od traženja bombe. Uprskat ćete ovaj slučaj. Još jedan trag? Možda. Postoji šatra u kojoj se gađa vodom. Potopite domara. Gospodine, da li ste vidjeli nekog ko se ponašao sumnjivo?
Da, sad kad to pominjete, neko je nedavno ostavio paket kraj bazena. Ali se ne sjećam ko je to bio. Udalji se, Sally. Ovo je možda to. Ha, prevario sam vas. I dok bližimo se kraju, kad svi će sve da znaju, moj sat otkucava, vreme nam se podsmeva. Ta varalica zna gde bomba počiva, al ti kad tak mi brži smo, na put toj šali staćemo. Ukusni domaći indijski slatkiši na prodaju. Probajte ih i uživajte. Gospođo Apu, da li ste vidjeli da se neko u blizini ponaša sumnjivo? Da, znate da jesam. Koga? Vas? Čitavo jutro prodajem slatkiše, a vi niste kupili ni jedan. To je veoma sumnjivo. Žao nam je, gospođo Apu, ali radimo na hitnom slučaju. Nije toliko hitno da ne probate slatkiše. Hvala, gospođo Apu. Hej, barem mi recite da li vam se sviđaju. Martine, Ahmede? Ne, Stanley, predsjednik filmskog kluba, sećaš se? Izvini, Stanley, nisam te prepoznala zbog kostima. Da, odličan je, ha? Tačna kopija skafandera iz filma Mesečevo ludilo, zajedno s pravom bocom za kiseonik. Ima da pobedim na takmičenju. Da nisi danas video nekog ko se ponaša sumnjivo? Da, oni ljubitelji stripa se ponašaju veoma čudno. Znaš, pitali su Dubijevog tatu da li je radio specijalne efekte u filmu o čuvarima. Iako svi znaju da je film snimljen u inostranstvu. Ljubitelji filmova su isti kao i ljubitelji stripova. A da li si ti video nešto sumnjivo? Ovo izgleda sumnjivo. Veoma sumnjivo. Ej, stani! Sally, u pateri sam za osumnjičenim. Jesi li lud? Pokušavam da uhvatim svoju kozu. Dosadilo joj je da igra, pa je rešila sama da se zabavi. Izvini. I, mislim da si joj ti zabavan. Dok si se ti izležavao, dobila sam još jednu poruku od bombaša. Hajde da to proverimo. Stani! Mislim da je to još jedan pogrešan trag. Pogledaj! Sva tri traga su nas upućivala na 3 strane igrališta. Ako su pogrešni, bombaš nas usmerava dalje od pravog mesta, što znači da je smrdljiva bomba ovde, na 4. strani. Odlično, idemo. Imamo još samo 2 minuta. Ali možda i grešim. Ti proveri posljednji trag, a ja ću na preostalu stranu. Ponovo prevareni. A? Ovo ti baš i nije neki dan, zar ne? Niko se neće provesti ako ne nađemo tu smrdljivu bombu. Toliko toga treba da pogledamo. Kako da ih sve pregledamo za nešto više od minut? Pomoglo bi kad bismo znali šta bombaš hoće. Mislim, znamo da štreberi stripadžije žele akcione figure. Da, znamo i da Stanley želi da pobedi na takmičenju kostima. Šta? Zašto onda nije s drugim takmičarima? Poslednji poziv za takmičenje kostima. Ipak nije zainteresovan za takmičenje. Zašto onda nosi kostim? Njegov kostim nije zbog takmičenja, već da ga zaštiti od smrada. On je smrdljivi bombaš. Zašto želi da aktivira smrdljivu bombu? Da bi skrenuo pažnju svima i prigrabio akcione figure. Figure čuvara ne žele samo fanovi stripova, već i filmski fanovi. Bomba je sigurno kraj stola. Naravno, tamo sam bila kada sam primila prvi poziv. Duvi, smisli neku diverziju. Ja ću da se pozabavim Stanleyem. Okupite se, aukcija samo što nije počela. Hej, ne gurajte se, smirite se, to je samo Duvi.
Ha, napokon su akcione figurice moje! Samo moje! Smrdljivi Stanley! A gde su akcione figure? Akcione figure čuvara idu u klubu ljubitelja čuvara! Rešili smo slučaj, a da niko nije saznao da je vašar bio u opasnosti. I nijedan posetilac se nije previše usmrdeo. Duvi, želim da pođeš sa mnom. A pobednik na ovogodišnjem takmičenju kostima je Duvi za najneobičniji i najoriginalniji kostim. Hurra!